Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Baš na jednoj moj promociji u kući Đure Jakšića, prvi trenutak pade mi minđuša. I kao, to je dobar znak. Znači, sve se vrti oko tih minđuša. Tako da, eto, nije ni slučajno što danas mora da bude u prvom planu. Reci mi, molim te, draga Marina, prvu knjigu kada si objavila, kako se ona zvala i kakva je tematika te knjige? Prva knjiga je izdata 2010. godine. Zove se, znači, Nacrte mi sliku na koju se smejem. Ona je više bundovna. Znači, tema jeste ljubav, ali oseti se kada se pročita da sam je napisala u nekoj mladosti. A taj bunt, na šta se on odnosio? Pa, tad sam volela neki rock'n'roll, slušala sam, ajde da kažem, neki punk rock, više sam bila u tom nekom fazonu i te su pesme bile u tom fazonu. Da li si nosila martinke? Da, i istepane pantalone i sve što je trebalo. I zihernadle? E, to nisam. To je možda malo ljudima čudno, jer kad me vide ovako sad, plavu, nežnu, kao, ne bi rekli, ali dobro. Pa izgleda vara u svakom slučaju. Da li imate neki piercing, zašto ne? Ne. Zato što volim samo minđuše. Ko vam je poklonio najlepšu minđušu u životu? Moja drugarica Dina Jovetić, koja se tim bavi, a inače i ja sam sebi napravila najlepše minđuše. Da li su te minđuše koje su trenutno na vama, te najlepše minđuše koje imate? Ne, one su kupljene za ovu priliku. Samo za ovu priliku? Časno mi je i zadovoljstvo zbog toga. Reci nam, Marina, ti si objavila još jednu knjigu pesama. Kako se ona zove i koja je tematika te knjige i koliko se ona razlikuje u odnosu na prvu knjigu pesama? Pa mislim da se dosta razlikuje. Tačno se vidi da je kasnije napisana. Ona je više ljubavna. Možda je to jedina reč koja može da se kaže. Pesme su emotivne, nežne i više su metaforičke. Znači, to je jedna refleksivna pesma, refleksivna knjiga pesama. Da. Koji su domaći, a koji strani pesnici najviše uticali na tvoj pesnički kod? Ja volim domaće pesnike iz nekog razloga što mislim da strana poezija ne može da se prevede pravilno. I mislim da stranu poeziju pišu oni koji je prevode. Iz tog razloga ja nemam omiljene strane pesnike, ne da ih ne čitam, neke baš volim, ali najviše volim domaće pesnike i tu sam vrlo striktna. Ja ceo život volim Miku Antića i mnogo ga volim, imam utisak čak da ga poznajem koliko sam se bavila njegovim radom i delom. Naravno, tu je neizbežna Desanka Maksimović na samom početku. Ne mogu da kažem da drugi pesnici... I ja volim isto Desanku Maksimović i dan danas. To se slažem. Ne mogu da kažem da veliki značaj nisu dali Branko Miljković, ne znam, Šantić, Dučić. Mogu da kažem da i sve volim i da mnogo volim poeziju, ali kada sam pročitala knjigu Mike Antića, Koncert za 1001 bubanj, to je bio početak i kraj. Znači, nešto što ostaje za ceo život i Mika je moj večiti uzor. Bravo. Tvoj izražaj pesnički za mene lično je veoma inteligentan i setan u isto vreme. Možeš li da u Beogradu i Srbiji nabrojiš pesnike i pesnikinje slične tebi i tvom izražaju? Ja sam tu vrlo stroga. I ja poznajem mnogo pesnika, ali za retko kog mogu da kažem da je dobar pesnik. Mislim da je problem današnjeg vremena što mnogo ljudi piše i svi sebe nazivaju pesnicima.
Mislim da pesnik nije svako ko izda knjigu, ko sedne i napiše nešto što se rimuje ili ne rimuje. Mislim da je pesnik danas vrlo, znači, retka pojava i da ih ima mnogo malo. Čak zbog toga imam problem negdje da se predstavim kao pesnik, jer znam mnogo pesnika koji, bila sam na mnogo pesničkih večera koji su stvarno bili ispod svakog nivoa. Sad ja možda zvučim brutalno, ali je istinito. Knjiga koju ja mogu da izdvojim jeste knjiga Miodraga Stošića Mi smokre oči, ali i možda njegova pesmarica Grbave tange. Ali pored toga ih je vrlo malo, naravno to je Milan B. Popović i čast mi je što sam u njegove emisiji. Ovo se nismo dogovarali, gledalci da bilo, znaju. Bilo je spontano. Inače, meni se dopadaju naši glumci pesnici, ne znam, znači Radoslav Milenković i dopada mi se Vujke. Imala sam čast da dobijem njihove knjige i mislim da su sjajne. To je onako nešto što je meni leglo. Da li te muzika inspiriše i koji žanr konkretno? Pa ja sam davno zavolela Balaševića, još kao mala, i ja sam njega volela baš kao pesnika. Mislim da njegove pesme jesu poezija i da je on jedan od naših najboljih pesnika, da kažemo, eto, pored Mike koji jeste bio njegov drug, ali da kažemo da je njemu Mika sam dao priznanje za pesmu Neke nove klince, koje da mu je sam rekao da nije svestan kako je napisao pesmu o životu i, ne znam, prolaznosti. Tako da meni Balašević jedno veliko ime, neko koga ja volim ceo život, slušam. I naravno tu je Johnny Štulić, njegove pesme su za mene isto poezija. Kroz tu muziku koju volim, ja sam zavolela i poeziju na neki drugi način. I dok slušam muziku, ja... Kroz tekstove pesama ti si osjetila u sebi i poeziju. Naravno, da. A reci mi, da li ti inspiriše na stvaranje i sopstveno dete, sin? Znam da jako voliš Gavrila i da za njega smatraš da je to dar od Boga. I znam koliko ti znači. Pa jeste, to su stvari koje su iznad nas, o kojima je glupo i pričati o toj, ne znam, znači ljubavi, kolika je to ljubav, ali njemu jesam napisala pesmu pri prvom našem susretu. Ne znam odakle te znam, ali sanjali smo isti san, mirisali na istu kišu. Za samo jedan dan volela sam te najviše, a sutradan još više. Ne znam odakle te znam, možda si od nekog odabran, da ti sve tajne kažem, da kada krenem za mnom mašeš, da ti sve svoje dam, ali ne znam odakle te znam. To sam napisala pri prvom našem susretu, eto. Lepo. Pored poezije, baviš se jednim zanimljivim umetničko-modnim pozivom. Reci našim gledalcima o čemu je zapravo reč. Pa od neke 20. godine sam počela da se bavim izradom unikatnih tašni i bavila sam se aktivno nekih 10 godina. Sad sam trenutno napravila neku pauzu baš zbog tog porodiljskog odsustva, ali ta ljubav i dalje traje. Mnogo volim da šijem, da stvaram, da pravim sve što vidim, ja to želim da napravim. Nešto što sam krenula i što se očekuje, to je jedna izložba koju radim u saradnji sa jednim momkom koji se zove Bojan Nikolić, koji se bavi preradom drveta, to jeste on je umetnik koji sve što vidi može da napravi od drveta. I onda on pravi te neke unikatne drške za te tašne koje radim, znači to smo počeli i to čekamo, nadam se da će ta priča što pre da ugleda svetlost dana. Dobro. Također radiš i u državnoj hipoteci. Da li bolje leči dobar stih ili dobar hemijski lek? Pa zavisi u što čovek veruje.
ako veruješ da će taj lek da te izleči, onda hoće. A ako veruješ u nešto drugo, to će nešto drugo da te izleči, prosto. Da li bi možda voljela da neko otpeva neku tvoju pesmu? E, to mi je velika želja, ali zaista to me baš želim i sve tako, sve se nadam da će neko da kaže kao sviđa mu se, kažem evo, uzmi je. Želim, da, iskreno to mi je. To mi je možda želja u ovoj godini, eto. Dobro, citiram. Kako odabrati jedan parfem u kom svetu koji često menja smrad? A, to je pitanje, to je u stvari početak jedne moje pesme koja se zove Kako. Kako odabrati jedan parfem u svetu koji često menja smrad? Pa jeste ono večito životno-filozofsko pitanje. Ovaj svet se menja i jako je teško ostati svoj. Znači, koliko god ti bio drugačiji, alternativniji, ti nekako moraš da uđeš u te neke tokove, da budeš jedan od mnogih da bi preživeo, a opet sačuvao sebe, jedan delić sebe, jer bez toga ne postojiš. I kako? Odgovor je vrlo teško. Da, vrlo teško u ovom vremenu posebno, gde je toliko promenjen taj sistem vrednosti i čovek se vrlo uklapa. Biti drugačiji, biti različit, voleti i verovati u ljubav, u umetnost, to je danas neka retkost, tako da ti postoješ čudan. To ti je više neka mana nego vrlina. Muzika se često provlači kroz tvoje pesme. Ples i tango su pesme koje odjekuju u knjizi. Kako su one nastale? Pa ples kao život. Ja sam neko ko ne ume da igra, ali to jako voli. Neko ko ne ume da peva, ali to takođe jako voli. I pesme, ples i tango, jesu, da kažem, postale poznate pesme iz knjige Ispod svile. Nekako same su doprale do srca posebno ženskih. Pa za mene ples život, posebno tango. Rečite pesme glase da mi te korake znamo, ali nismo naučili da ga odigramo. Znači, mi znamo kako se živi, ali ne znamo da živimo. Znači, kao što tango ima par jednostavnih koraka, ali tango je jako teško igrati. Tako je isto sa životom. Mi znamo kako se živi, ali teško je živeti. U smislu da uživaš kao što se uživa dok se igra tango. I na kraju sve ti stane u jedan pogled. Jer u tangu čak ni ti koraci nisu važni, koliko je važno kako nekog gledaš. Preneseno na život, način na kako gledaš svet. Metafora je često prisutna u tvojim pesmama. Pa jeste. Jeste, mislim da ima mnogo. Možda najveća je u pesmi Mesec. Mesec ima isto neko posebno mesto u mom životu. Način na koji sam uspela da opišem muško-ženske odnose. Mesec koji ima ulogu muškarca, koji je jednog trenutka pun, ceo, i on se ženi nudi sa rečima da će joj dati sve, ali žena mora da zna da će ga sutra biti samo pola. A odgovor moj na tu pesmu je da ću ja njemu sebe dati, ali da me nikada neće imati celu. I to je možda ta igra reči, možda neka znači najlepša metafora u toj knjizi. Reci mi, da li bi mogla da izdvojiš nekoliko tvojih pesama i da ih uživo podeliš sa mnom i gledalcima emisije Brutalni dobronamernik? Pa ajde da kažem da ih ima mnogo, da su se mnoge izdvojile same. Put do Boga je pesma koju vole svi koji su pročitali tu knjigu. Jel možemo da čujemo nju i još 4-5 novih pesama? Pa, može. Tražila sam vraga i mesec od zlata,
zoru što rumeni i više od toga. Komad neba, zaloga i vetra, obalu od pene, srebrne stene i put do Boga. Ne mogu ti reći šta sam sve pronašla, jer nisam baš sve podelila s tobom. Sve je to odnela voda i ja sam otišla sa tom vodom. A tražila sam mnogo toga, sve ono šta je u meni. Videla sam vraga, mesec od zlata, zoru što se rumeni. Nešto mi je ispalo iz džepa, nešto je izgorelo, nešto je nestalo. Samo me ti voleti, nisi prestao na tom putu do Boga. Ples. Nemoj da pratiš ove korake, samo se klati uz mene, kao što se mnogi klate uz žene sa kojima plešu. Ovo i nije ples. Njihova srca ne lupaju, njihove misli ne lutaju, dalje od radnji gde kupuju cipele. A ja sam želela da igram bosa, da mi se kosa u tvoje ruke uprede, da mi se kosti u tvojim rukama slede. Ja sam želela da sa mnom plešu vrbe, lipe i ptice, da mi haljinu paraju ulice, a da je ti gužvaš ponekad, tajno. Nije ova igra za tebe i mene, zato se klati da prođe vreme, kao što se mnogi klate uz žene sa kojima plešu. Tango. U ovoj igri sve podsjeća na tango. Odavno korake znamo, ali još nismo naučili da je odigramo i jedno drugom damo sve što smo u nama našli, jer smo se dugo plašili da se pogledamo. Stojim ispod neba, stojim ispred tebe, negde na zalasku, a u tvojim očima kao da sam već nekad bila davno. Drži me čvrsto kao da sam samo zbog tebe starila u ovoj igri u kojoj se svi jedni od drugih sklanjamo. Podsjeća na tango koji sviraju poslednji put za nas i pojačaj bas da se ne čuje kada stanemo. Vozovi. Nemam ni ja kartu za te vozove, ali oni više i ne dolaze. U rukama ti čuvam obraze i jedna suza još na njima drema, ali još volim zadnje stanice i volim da pokidam granice i volim te zadnje vagone u kojima nas nema. A nekad sam molila konduktere, skretničare i šofere da voz malo kasnije krene, da te još jednom zagrne. Proleće. Da. U iščekivanju proleća, pesma Aprili. To su oni dani koje smo snili, koje sam ti u snu šaputala vešto. Ispod svakog snega ostaju aprili i kada sve prođe, ostane još nešto. To su one grane pod kojim smo krili ruke i srce i malo sunca. Cvetali su jorgovani i još neko cveće koje ne cveta u maju. Pevaju noći o samoći, pevaju dani kako su sami i ptica peva na jednoj grani. A kada zaćuti, prođu i aprili i budiš se u drugom zagrljaju. To su oni dani koje smo krili i nikad ih nismo pronašli u maju. Haljina. Dugo sam birala haljinu za rastanke, od nekog tvida koji se ne kida, sa nitima zlata koje ne potamni, od starih svila, sa malo tila oko struka. Od davnih aprila, od uvelog cveta suncokreta, dugo sam pravila haljinu za rastanke. Od plavih boja,
od pene mora, od žute čipke, tafta i likre, od nežnog satena, kada te nema. Dugo sam birala haljinu za rastanke. Postoje neke obećane zemlje koje mi duguju zagrljaj. Tamo je raj, samo ne umreš. Rastu svilene bube i cveta čaj. Tamo je maj, samo ponekada padnu snegovi kada ucvetaju divlje trešnje. Postoje neke zemlje u meni. Postoje neke obećene zemlje na kartama, na mapama, u nama. Često u njih odlazim sama. Tamo te sanjam. I svaki put te povedem sa mnom, a ti se praviš da nisi bio u gradu u kom sam te volela često, u vagonu u kom sam ti čuvala mesto, putujem jer ne razumem kraj. Videla sam ptice drugih boja, daleke obale mora, dotakla sam visoke brda i reke, pokupila sjaj. Ali samo tebe čuvam u prstima i jedan maj, kada su pali snegovi na ucvetale divlje trešnje. Postoje neke zemlje u meni. Putujem jer ne razumem kraj. Postoje neke obećane zemlje koje mi duguju zagrljaj. Recite mi, u toj pesmi pominjate zemlje u vama, obećane zemlje, i nekome se obraćate. Da li je to čovek, ličnost, pojava? Možete li otkriti tajnu? Da vam kažem nešto, ja pesme ne pišem, već zapisujem. I kada ih zapišem, to jeste onog trenutka kada ih već znam na pamet, ja ih onda zapišem i onda imam isto pitanje kao i vi što imate. Šta je pesnik hteo da kaže? Tako da ja njih nakon nekog vremena isto analiziram i uvek imam neke različite odgovore. I meni interesantno način na koji pišem. Znači, isto... Možda je to diktat podsvesti? Mislim da jeste. Mislim da je poezija dar. I ja, baš zato što te pesme čujem u sebi, ja dajem sebi tako jednu veliku titulu da mogu da kažem da jesam pesnik. Jer ja pesme ne pišem, pesme dolaze same. I mislim da je to taj neki uslov. Dolaze od ozgo. Da li jesi ili nisi. Prosto, ja sam imala problem kada su me pitali da li mogu da sastavim pesmu za nekog dečaka, za neku temu iz škole. I ja sam baš imala tremu da li ću znati. Tako da, ali dobro, naravno da sam napisala da je bila lepa, ali mislim da prava poezija dolazi sama, da je ona prava kada je netaknuta i naravno uvek treba ta pesma da se malo uobliči, da se doda neka nijansa, ali mislim da je najlepše to što tako sama dođe i onda ti jednog dana razmišljaš da li su te zemlje u nama ili u vama ili koje su to običajne zemlje. Ali... Imate li običajnu zemlju? Možda običajne zemlje u nama. Ali uglavnom... Da li ste srećna osoba, istinski? Pa, mislim da jesam. Ali da bi bio pesnik... Ne kao pesnik, nego kao čovek, kao žena. Pa jesam. Da li ste srećni? Jesam, ali kada si pesnik... Biti pesnik, to znači nositi jedno veliko breme. Uvek se pitati, kao što se pitam u onoj pesmi, kako odabrati pravi parfem. Uvek se pitaš da li si dovoljno srećan. Milion puta kada sam se pitala da li jesam srećna, jesam. Ali uvek postoji ono nešto ali, koje te postiče da stvaraš. Ne možeš da budeš apsolutno srećan i da nešto stvaraš. Znači, tu nema umetnosti. Uglavnom, ljudi koji se bave bilom koje vrste umetnosti,
nisu srećni ljudi. To jeste, jesu srećni, ali uvek traže to nešto tajno od drugih skriveno, a to je jako teško pronaći. Ja sam taj primer. Slažem se. Da možeš, da li misliš da je umetnik u Srbiji prepušten sam sebi? Jeste, naravno. Uopšte, šta je danas umetnost u ovom periodu gde je ovaj koji je zaista težak, pored svih stvari koje nam se dešavaju i ovaj, mislim da tu nema prostora sad za neku umetnost, prosto to je sve stvar do nas, mi moramo sami da guramo. Naravno da se prepušten sam sebi, kao inače u životu, u svim stvarima. Da možeš, šta bi momentalno promenilo na polju kulture u sferi Srbije i regionu? Pa ja da mogu, ja bi promenila sve vrednosti, jer prosto meni se tu ništa ne sviđa. Prosto, ne bi tu imala šta tehnički da promenim, nego jednostavno promenila bi sve. Da li mislite da će poezija ipak promeniti svet? Neće, svet je svakog dana sve ružnije, tako da, teško. Mi smo tu kao pojedinci, prosto svako od nas treba da da ono najbolje što ima u sebi i najlepše. I mi smo ti koji trebamo da poguramo ka gore. Evo, ja ću da vam kažem jednu pesmu koja se zove Dirigent. Evo, može. Može, morate reći zašto ćete nam reći tu pesmu prvo. Pa zato što nije ljubavna i zato što eto malo da iskočim iz tog šablona ljubavnih. Može. Može. Svakom je falila samo jedna nota da odsvira ovo malo života i da tu muziku dobro proda pa da ga čuje ceo svet. Neko je dobio, a neko je birao instrument koji je svirao, a svako je isto želeo da postane dirigent. Često su nam falile velike palice, velike ruke da se grlimo i one bele svečane rukavice. Ali bilo ti je lepo u mom oku i znam da svako ode zbog jedne note koju je čuo u nekom svom snu, pa i da ga čuje ceo svet. On više ne želi da bude dirigent, on samo želi da pronađe nju. Da li je to vaš subjektivni osjećaj da nama dvojici nedostaje ljubavi, da ste nam zato pročitali ovu pesmu Dirigent? Pa dobro, ljubav svima nedostaje. Ljubavi nikad dosta, da vam kažem. Ali ljubavi nekad ima premalo ili je nikada nema? Ma ljubav je svuda oko nas, ali koliko god da je ima, opet je malo. Tako da je ova pesma prava u svakom trenutku. Koja vam je, pre nego što nam pročitate sledeću pesmu, omiljena boja, cvet? Jaoj, kakvo pitanje. Ja volim, ću vam reći. Pa to se po meni vidi. Ja sam neko ko je šaren, a inače mnogo volim baš ovu boju koja je na meni i ovako ove na ninđuši. To mi je omiljena boja. Da, ali volim ruže i volim božure i volim suncokrete. Kako se jedna pankirka snašla u telu pesmu? I to je dobro pitanje. Pa ja sam više volila te neki punk rock. Tako nekako, jer sam opet nekako ta suptilna duša, nekako, na primer, moj vrh tog nekog je, ajde da kažem, neku grupu koja je možda onako nešto blago, ajde, Ramonsi pa nadalje, ne znam, Clash i tako te neke varijante, a od ovih naših, na primjer, to su tako neke punk rock varijante, na primjer, bila sam ljubitelj Goblina i, mislim, tih nekih, a više to bio neki rock, ali pošto mi je brat slušao punk, on je baš slušao punk, onda sam ja uz njega išla na sve te neke koncerte i ali prosto interesantno je da sam sad kako sam dobila dete, počela sam da slušam kafansku muziku
i pronalazim lepotu u tim narodnim pesmama. Ne volim te Inaš Melos, ali volim te neke kafanske pesme, volim Miroslava Ilića, volim tako te... To mi tako nešto prija, da mi bude vam objasniti. Da li si gledala film Toma? Da, i nisam plakala, ništa mi to nije bilo tužno. Nisi plakala? Ne, baš sam ga gledala sad na ovoj novogodišnjoj, nisam plakala, ništa mi to nije bilo tužno. Nisam osetila tu emociju koju sam mislila da ću osetiti. Ja sam ronio suze. Ja ne. Nije bilo potrebe, on je želeo tako da živi. To je tako. Nisam osetila tu emociju, prosto mene nije dotaklo. Ja sam isto mislila da ću plakati, pošto su svi plakali, ali eto, baš nisam. Ja plačem zbog drugih stvari. Koji? Ja plačem zbog kućića, zbog životinja, zbog napuštenih kućića na ulici. Sad, kako sam postala majka, plačem zbog ostavljene dece. Čak su mi rekli kao kad budeš postala majka, onda ćeš da zanemariš ljubav prema životinjama, a ja baš mislim da je ona još jača. Mislim, naravno, najviše volim decu, ali tu su životinje, tu su psi, mačke, to je nešto. Nekako, ljudi na nekom, ajde kažem, trećem mestu, da ne budem brutalna. Slobodno, ljudi smo svi brutalni. Da, tako da. Veliki sam ljubitelj životinja, da, to je. Koje životinje posebno? Pa, najviše volim pse. Imam neki san da jednog dana imam svoj azil, to mi je onako još nerealno, ali radim na tome. Zašto psi? Pa, zato što su verni. Zato što niko u životu ne može da te voli više od sebe, a to može jedino kuća i majka. E, baš jedna pesma o psu. Jutra su siva, padaće kiša, volim trotoare. Budim se u čas kad sam najviše sam, idem da nađem nekog i malo hrane za telo, da bi srce moglo da laje. Ostavit ću ti šapu od lan zauvek urezan, da svako ko ti sudbinu gleda nikada ne prepozna šta je. Da li si pas, ili su samo jutra siva, ili se samo kiša sliva niz trotoare. Nije ljubav prema životinjama i potreba da vas neko stalno voli jednostavno odraz nezrelosti jedne ličnosti. Moglo bi se reći. Može i tako da se kaže. Ali postoje ljudi koji nisu hteli da porastu kao što sam ja. To jeste. Ja sam uvek želela da sačuvam to dete u sebi, a decu je teško gajiti, tako da mislim da u tome jesam uspela, ali to je jako teško biti dete u ovom vremenu koji melje. Vremenu koje melje, tako da mogu da kažem da tu postoji neka doza nezrelosti, ali da sam ja to tako želela da bude. Dobro, koliko je ta animofilija se uklapa u današnje trendove, znači otuđivanje društva i prosto, da kažemo, hejterskog okruženja u kome živimo i gde se forsira animofilije, ne znam, parafilije i tako. Koliko ste vi zapravo trendi, da ne kažem, a ne iskreno ljubite životinje? Ja mislim da sam najiskreniji ljubitelj životinje, jer to mislim da se čovjek sa tim rađa. Moji su, znači, roditelji veliki ljubitelji i ja sam jednostavno naučena da ja kad jedem, da ja to isto dam kućetu pored sebe da jede i ono. Kao mala sam užinu delila sa svakim kućetom na ulici i nisam ljubitelj nekih rasnih kućića, ne znam, prosto ja najviše volim lutalice, mislim da oni imaju najlepšu dušu i mislim da su oni pravi. Jednostavno volim svaku kuću koju vidim na ulici, ali prosto čovek sa godinama shvati da ne treba da ode u tu neku preteranost, treba da ostane negde, znači normalan pod navodnicima i da shvati da je to tako, da je to jedno vreme surovo gde ti ne možeš da spasiš ceo svet, ali možeš da spasiš bar jednu kuću.
za početak. Dobro, ono je malo licemerno spašavati kerove toliko bolesne, gladne i napuštene dece. Pa, ja se isto slažem sa tim, ali pomažem na neki drugi način koliko god mogu, kome mogu ja pomognem. Ali prosto, mislim da niko od nas ne može da spasi svet, pa makar bio najveći pesnik ili ne znam šta. Prosto ovaj jedan grozan materijalan svet u kome zna se ko to može da uradi. Ne nama samo da kroz, ne znam, ljubav ili neke sitne pažnje nekom ulepšamo dan ili te sitne pažnje čine nekada mnogo veliku pomoć i veliku pažnju. A to sam da vas pitam, to što kažete da ste možda nezreli, to se kosi sa vašom setnom poezijom. Otkud tolika seta u vašoj poeziji? To seta sama po sebi podrazumeva mudrost i odrastanje i godine života i, kao što rekao, mudrost. A mudrost je nešto suprotno od nezrelosti. Pa slažem se. Jeste u pravu. Ja sam samo rekla da sam pokušala da sačuvam to dete u sebi. Sad koliko sam uspela, mislim, jesam uspela, to je jako teško, ostati svoj u ovom vremenu, znači ne predati se. Ali što se tiče mudrosti, pa eto da kažem da čak i ovi, znači, kritičari koji su pisali o mojoj poeziji, jesu rekli da je za ovu poeziju potrebno mnogo godina života koju ja tada nisam imala, dobro, sad ih već možda i imam, ali ne mogu ja za sebe da kažem da sam mudra, niti da sam nezrela, ali kao i svaki čovek, znači totalno nesavršeno biće od svega pomalo, ali ponovo moram da kažem da te pesme jednostavno dolaze same i čak neki put pomislim da ih nisam ni ja pisala, nego jednostavno prolaze kroz moje ruke i ja ih samo zapisujem. Ja ih znam na pamet, ja ih govorim i ja ih doživljavam, a sad nije mi jasno na koji način nastaju. I to je talenat veliki, pamtiti svoje pesme. Pa možda. Ogroman talenat. Što je za vas strast? Strast je, pa na svim poljima može da se doživi. Da li, šta je ono za vas? Šta ono predstavlja za vas? Pa neki uzvišeni osjećaj. Neki pa nije vrhunac ljubavi, nego čak ja ga znači ne odvajam od ljubavi, nego nešto što ide uz ljubav. Sa leve ili sa desne strane? Sa leve. A koja je tu tačka kada se ljubav i strast pomeše? Misleći na sad koja vrsta strasti, prema čemu? Strast prema životu, prema... Pa prema čemu iskazujete strast u vašoj pesmi? Pa prema Bogu, prema muškarcu, prema prirodi. Prema godišnjim dobima, pa prema svemu. Pa je to onda u kojoj se tačci mešaju? Pa na nekom vrhuncu. Strast i ljubav na vrhuncu. Na nekoj poslednjoj strofi. A koliko je bitna božanska uloga muškarca u životu jedne pesmike? Božanska ljubav. I inteligencija. Pa, jeste bitna, ali možda nije tačno pitanje jednom muškarcu. Mislim da kad se piše da se... Ja isto ne znam da li je
To je isto i za mene večito pitanje, da li nekom pišeš pesmu? Da li pišeš jednom muškarcu, jednom drvetu, jednom bilo cvetu. Čemu, jednom cvetu, da. Mislim da je to nešto uopšte. Dobro. A da li ste smuvali nekog se pesma? Da li ste onako, kod da kažem, ili barem skrenuli pažnje na sebe, nekom muškarcu sa vaše poezije? Jesam. A sad to ali ponovo podlačim, znači da nisam pisala njemu, ali svako može da se pronađe u tome. Dobro, li ste koristili poeziju kao, kako da kažem, kao dodatak, kao začin? Jesam. Jesam, pesma se zove Čovek koji je voleo nebo. Znala sam čoveka koji je voleo nebo, nosio je u oku neke zvezde daleke. Jednom je kre mene šetao u crnom kaputu s pahuljama, a ceo život mi je smetao, što posle toga nije više nikada, jer taj čovek koji je voleo nebo, samo tom nebu pripada. Tvoja. A kažite mi, da li zaista prihvatate ljubav zdravo za gotovo? Sami ste rekli, mužu ne piše pesme, on je tu. Da. I ne bojite se da jednostavno kada ljubav i kada to prisustvo nečije postane zdravo za gotovo, da će polako da izgledi strast sa samih i da ćete izgubiti tu drugu polovinu? Pa ja mislim da ljubav bledi. I da, ali da se menja. Jednostavno prolazi kroz neke druge oblike, ali je uvek tu. I uvek je možeš pronaći ako je potražiš. Ne znam da li sam dobro. Hoćete li prisegnuti za poeziju u trenutku kada bude potrebno da ponovo možda zaintrigirate ili okrenete prema sebi? Ili ćete, kao većina žena, koristiti sarkazam i ono, nekom psihičkom maltretiranju? A, pa ne. Ono prvo. Kažete mi, napisali ste pesmu sinu? Da. Je li to jedina pesma koja je posvećena Gavrilu ili? Pa jeste jedina, ali to je bila, ona je sama došla u tog časa kada sam ga upoznala, kad sam ga srela prvi put. I jednostavno, tad sam je čula i posle sam je zapisala. To je bio neki moj prvi ovaj susret sa njim. Mislim da se pesme više pišu nekim nedostižnim stvarima, a ne onome jednostavno, baš kao što sam rekla i za muškarce, znači verovatno nećeš pisati pesme o nekoj znači svakodnevnici, nego prosto o nečemu što ti je nedostižno. Samo reč Gavrilo znači glas, neko ko donosi glas. Da. Šta je vama Gavrilo dana? Glas o čemu? Pa, ja prosto mislim da je sad glupo pričati o toj majčinskoj ljubavi, jer zaista mislim da svi znamo da veće ljubavi od te nema, prosto ne postoji. Ali ja nisam iskreno znala da nekog toliko mogu da volim. Prosto ja koja sam volela ceo život, ceo svet, ljude, kućiće, cveće i sve, i mislila sam kao, kako ćeš nekoga toliko voleti, ali prosto zahvalna sam Bogu što imam tu priliku da volim nekoga toliko. Znači, prosto nisam znala, znači sve ovo pre njega je bilo malo. Ljubav prema svemu, prema sebi, prirodi, sve onako, sve bilo na jednu stranu, a ovo je prevaglo na ovaj drugu. Kažete, volili ste sve oko sebe i prvo, gde se to uklopa sa pankom koji je dosta egzaktan? Ta njanjavost i ta rasprinutost, ono... Pa, to je ta neka kontradiktornost, da, ali to je isto, znači ja sam tačno napravila granicu te neke, da kažemo, mladosti i sad nekih zrelih godina koje ja imam, ali sad možda se tako ne ponašam, ali imam ih.
Tako da, ovaj, ali i punk je ljubav. Zvaću se običnim imenom, čuvaj me od običnih ljudi. Pokazat ću ti obično telo i pomešati dve obične boje, koje kad spojiš dobiješ belo. Vodit ću obične kerove na šarenim lancima u večernjoj haljini. Daću ti običnu ljubav kao zaslugu za sve što fali mi. I reći ću ti običnu tajnu, običnog srca, običnih grudi. Zvaću se običnim imenom, čuvaj me od običnih ljudi. Okay. Sreća. Nestale su stvari iz mog džepa, a te davne priče o sreći. Mnoge sam zaboravila, a i te što sam znala, nisam ti htela reći. Ne želim da pričam o sreći, to rade samo tužni. Ti trenuci kratki samo su nam dati da vratimo bolom koliko smo dužni. Više se ne sećam svih stvari iz džepa, možda sam izgubila i nešto tvoje. Al ne želim da mislim o tebi i sreći, mnogi su je smislili u beznađu. Ja se samo pitam šta je sa onima koji je nikada ne nađu. Na vrhu neba stao je kantar, pomalo rđav, a pomalo zlatan. Neko je merio, vagao i delio, svakom ko koliko može da ponese. Na jedan je tas prosuo zvezde, u drugi je sipao more. Dao ti je sve, a da ništa nije tvoje. A mi smo se voleli u kasne sate, gleli u večnost, pričali o Bogu. Razmenjivali po tuđim sobama, zaboravljena srca i kišobrane. Mi smo se voleli suviše nežno, dok smo čekali kiša da stane. A onda otišli nekim putem bosi, gledajući šta to onaj drugi nosi. Možda sam htela da opišem u pesmi da na kraju, koliko god nam je svima dato, da taj gore vaga i deli svakom koliko može da ponese i na kraju kad nam sve da, mi na kraju pesme opet idemo nekim putem bosi, gledajući šta to onaj drugi nosi. Prosto tako, čovek je neko prokleto biće sam po sebi, tako da, kao i ja, kao i svi.